Pozdrav svima, ja sam Zoran Drobnjak iz komunikacionovestine.com. Ovo je prvi u nizu kratkih predavanja koje ćemo raditi na ovaj način u narednom periodu i bit će na temu kako upravljati svojim statusom u društvenom okruženju. Većina nas u svakodnevnom životu i ne bavi se time koji smo status, visok, nizak, kada. Svi mislimo takvi smo kakvi smo i to je to. Ali, ako želimo da povećamo efikasnost naše komunikacije, bavljenje statusom može da bude bitnog značaja, ako ne i presudnog. Zašto nam je bitno koji smo status? Koliko će nam neko verovati, zavisi od toga u kom smo statusu. Kada će neko biti prijatno u našem društvu, može zavisiti od toga u kom smo statusu. Kada će neko želiti da nam da svoje poverenje i ući u posao sa nama, može zavisiti od statusa u kome smo. Koliko jaku potrebu će neko imati da ispuni svoje obećanje prema nama, zavisi od statusa u kome smo. Ispričujem vam sad jedan primjer. Zamislimo sad kontrasituaciju. Zamislimo kada mi imamo obavezu prema nekome i kada je taj neko niskog statusa i visokog statusa, da vidimo koliko imamo jaku potrebu da ispunimo to obećanje. Zamislite sad imamo petogodišnjaka, komšijsko dete od 5 godina, dečaka, recimo, kome smo obećali sladoled. Recimo, vi ste obećali detetu iz komšinika koji ima 5 godina da ćete mu sutra kupiti sladoled. Iz bilo kog razloga. Nešto lepo uradio i kažete, bravo mali, evo, kupit ću ti sladoled sutra. I vidite, vi sutra idete tim parkom, idete kroz park i ne ilazi mladenac. I kaže mali, baš mi sjede sladoled. I vi kažete, super, idemo kupimo sladoled, hvatite se za džep, nema para, ostao me novčanik kući. Moje pitanje je vama, šta ćete da radite sada? Da li ćete reći tom mladicu, sačekaj mi samo 5 minuta da trčim do kući, da uzem novčanik, da donesem pare da kupim sladoled, ili ćete mu reći, dođi sutra, nisam puno novčanik, nemam pare ovde, dođi sutra ću kupiti sladoled. Ili ćete mu reći nešto treće. A zamislite sad drugu situaciju, da isti sladoled ste obećali nekom drugom, nekom visokog statusa, neki predsednik firme, predsednik opštine, grad, predsednik države ste obećali sladoled, da ćete mu sutra kupiti sladoled. I sutradan šedate vi istim tim parkom i ne lazi gospodin predsednik i kaže, ali mi sjede sladoled. I vi kažete, ok, idemo kupimo sladoled, vatite se za džep, nema para, ostao je novčanik kući. Šta ćete sada reći? Da li ćete njemu reći, dođi sutra. Dođi sutra na istom mjestu, u isto vreme, sa nenovčanikom, nisam ponovčanik. Ili ćete reći, sačekaj me ovde i idem da otrčim do kuće, da uzmem novčanik, da se vratim da kupim sladoled. Ili ćete raditi nešto treće. Pomislite samo kakav je vaš odnos prema toj istoj obavezi, trebate da kupite sladoled jednom i drugom, kakav je vaš odnos prema toj obavezi? Gde se osjećate više obavezni. Isti ovakav odnos će imati neko drugi koji ima neko obećanje prema vama ili obavezu prema vama u odnosu na to kom ste vi statusu. Isto tako, koji ste status, od toga zavisi koliko će vas neko ceniti ili poštovati. Da li smo visokog statusa ili niskog statusa, može da bude podjednako dobro u zavisnosti od situacije u kojoj se nalazimo. Bitno je samo da znamo koja uloga prouzrokuje koji je efekat kod drugih ljudi, tako da onda možemo da menjamo koju ćemo ulogu preuzimati u koju situaciju u zavisnosti od toga šta nam je potrebno. Mi smo sisari i kao sisari mi se organizujemo u hijerarhijsku strukturu na nesvesnom nivou. Čak i kada se nalazimo u takozvanoj ravnoj organizacionoj strukturi, gde svi ljudi imaju ista prava, opet se na nesvesnom nivou se formira hijerarhija na koju ljudi reaguju. To je jednostavno u ljudskoj prirodi. U toj ravnoj organizacionoj strukturi
nekom se više veruje, nečije ideje lakše prolaze nego nekih drugih. To su ljudi koji su postavili viši status, iako su radnoj strukturi. Koja je primjena svega ovoga? Ako želimo da se postavimo kao lider neke grupe, ako želimo da nam ljudi veruju onome što mi pričamo, ako želimo da naše ideje prolaze, neophodno je da uspostavimo visok status. Također, ako prodajemo nešto, proizvod, uslugu, ideju, ljudi će nam više verovati onome što pričamo ako smo visokog statusa. Također, postoje situacije kada nam je korisno da budemo nižeg statusa. Recimo, ako osoba preko puta nas ima problema ima problem da bude sa osobom visokog autoriteta, ili ako osoba preko puta nas iz bilo kog razloga se osjeća ugroženom pred nama, kad spustimo naš status, ta osoba se može smiriti i osjeća se sigurno u našoj blizini. Isto tako, ako se nalazimo preko puta nekoga ko je navikao da bude visokog statusa, tipa general, bivši general, biznismen koji vode 10.000 ljudi, visoki političar, nešto tako. Takvi ljudi su navikli da oni budu uvek najvišeg statusa. I mi, ako bismo na neki način uspostavili viši status u odnosu na njih, njima bi bilo nelagodno, neprirodno. Oni ne bi se bavili temama kojima se mi želimo baviti. Oni bi se bavili time da naš status unize i da svoj status podignu. Da opet nivelišu to onako kako ima odgovor, onako kako je njima prirodna situacija. Ova situacija je potencijalno nam korisnija da budemo nižeg statusa od njih. Vaš status određuje vaša neverbalna komunikacija i vaše ponašanje. Sada ćemo se baviti specifičnostima i razlikama u neverbalnoj komunikaciji i ponašanju ljudi koji su visokog statusa, odnosno niskog statusa. Prvo što ćemo obraditi jesu pokreti i govor. Ljudi visokog statusa imaju smirene pokrete. Njihovi pokreti su lagani, bez žurbe, kao da klize. Njihov govor je također smiren, bez žurbe, sa pauzama. Kada su vaši pokreti lagani i opušteni, ljudi oko vas reaguju kao da vi kontrolišete okruženje oko vas. Kao da znate šta radite, zar ne? Kada je vaš govor opušten, bez žurbe, sa pauzama, ljudi postaju zainteresovani za to šta ćete reći posle pauze. Ljudi niskog statusa imaju brze pokrete, imaju tikove, kao da stalno negde žure. Cupkaju, tupkaju, lupkaju, češkaju se. Govor im je također brz, bez pauze, često bez smisla. Govore sve u jednom dahu, često gube dah dok pričaju. Sljedeća stvar koju ćemo obraditi jeste korišćenje prostora. Osobe visokog statusa lagodno koriste prostor, široko koriste prostor. Znači ne napadno, široko i lagodno koriste prostor. Isto tako, osobe visokog statusa će lagodno ući u tuđi prostor, ući u prostor druge osobe. Također, ako druga osoba uđe u njen prostor, neće se osjećati ugrožena. Da li će dozvoliti toj drugoj osobi da ostane u njenom prostoru, zavisi od nekih drugih faktora. On neće se osjetiti ugrožen. Osobe niskog statusa
koriste prostor veoma malo. Pošto imaju dosta nisko mišljenje o sebi, trude se da potroše što manje prostora, zbog toga što misle da ga ne zaslužuju. Osobe niskog statusa sede skupljene u ćošku po strani, gde nikom ne smetaju. Ako se nekom nalaze na putu, tu da neko hoda, on će se brzo pomeriti u stranu kako bi ovaj mogao da prođe. Osobe niskog statusa ne ulaze u tuđi prostor, nije im lagodno da uđe u tuđi prostor. Ako neko slučajno uđe u njihov prostor, osjećaju se jako nelagodno, osjećaju se ugroženi. Osjećaju se ugroženi kad neko uđe u njihov životni prostor. Sledeće izlaganje ranjivih delova. Mi smo sisari i kao sisari, kada smo napadnuti, mi instinktivno imamo potrebu da zaštitimo 3 naša najranjivija dela. I to su vrat, stomak i međunožje. Ovo su delovi koji na najlakši način mogu da pretrpe najveću štetu. Iako sada više nisu ta vremena, ne jure nas više lavovi i tigrovi, ovaj instinkt je ostao i često se pali i u situacijama kada nam život nije suštinski ugrožen. Ovaj instinkt se pali i kada nas neko verbalno napadne, kad neki šef napadne svog podređenog, on kreće ovako da se štiti ove 3 tačke, iako mu život nije suštinski ugrožen. Osobe niskog statusa će često držati ruke blizu ove 3 tačke i na najmanji signal opasnosti s polja će krenuti u zaštitu ove 3 tačke. Osobe visokog statusa ne lagodno izlažu svoje ranjive tačke, svoje ranjive delove tela. Oni na ovaj način signaliziraju svom okruženju: ja sam siguran u sebe, ja sam siguran u ovom okruženju, ja kontrolišem ovo okruženje, ja znam da ovde nema napada na mene. Sledeća stvar je stabilan pogled. Osobe visokog statusa imaju stabilan pogled, fokusiran, gledaju u nešto što gledaju, fokusiran. Takođe, osoba visokog statusa, ako se sretne pogled sa nekim, gledat će i dalje, zadržat će taj pogled. Osoba niskog statusa ima pogled skakuće sa mesta na mesto. Ako im se sretne pogled sa nekim, oni sklanjaju pogled. Osoba niskog statusa. Ovdje ima jedno pravilo. Miran um se prenosi na smireno telo, na smiren pogled, na smiren govor, na smireno ponašanje, pokret. Nemiran um radi sve kontra. Poslednja stvar koju ćemo ovdje obraditi, daleko od toga da je najnebitnija, po meni potencijalno najbitnija, jeste nereagovanje na nebitne stimulanse ili možda reagovanje. Osoba niskog statusa možda kaže: pobegao mi je autobus jutros ispred očiju, znači da sam ja maler i upropašten je ceo dan zbog toga. Ili će reći: danas je tmurno vreme, ja sam onda ceo dan nervozan. Ili će reći: neko me pogledao mrko, pa ću onda ceo dan pitati zašto me pogledao, šta sam ja to skrivio, šta sam ja to radio, da li da odem kod te osobe pa da joj se izvinim, da vidim šta se tu događa, kopaće ga ceo dan, zašto je neko pogledao mrko. I ne daj Bože, ako mu neko kaže nešto ružno, kaže ružna ti je frizura, ili loše si se obukao, ili nešto ti je dugačko, ili nešto ti je kratko, previše si visok, previše si nizak, debel, mršav, šta god. Osoba niskog statusa, ako dobije kritiku te vrste, pa njoj je potencijalno upropašten ceo dan, ceo mesec, ceo život. Osobe niskog statusa reaguju
na nebitne stimulanse iz okruženja. Često preterano. Osobe visokog statusa ne reaguju na nebitne stimulanse. Osoba visokog statusa, ako joj pobegne autobus, onako gleda ga i autobus odlazi, on će reći dobro, doći drugi autobus. Sačeka, dođe drugi autobus i ide dalje. Znači, ostatak dana nema veze sa tim da li je čekao 5 minuta duže ili 20 minuta duže. Šta ima veze? Što bi propastio ceo dan zbog 20 minuta čekanja koji se čekali tako? Ili, ako je vreme oblačno, osoba visokog statusa će reći pa šta ako je vreme oblačno, ja mogu da se smeškam i kada je vreme oblačno. Ili neko me mrko pogledao, nema veze, ako taj neko ima nešto mi kaže doći će, reći će mi. Ako mi ne kaže, idemo dalje. Ili ako mu neko uputio kritiku, osoba visokog statusa će reći dobro, to je njegovo mišljenje, ja imam svoje mišljenje o sebi. Ja svoje mišljenje o svojoj frizuri, o svom modelu, kako se oblačim, šta mi je dugačko, šta je kratko, šta je debelo, šta je mršavo. Moje mišljenje je bitnije. Ja bih još jedan spomenuo da mi možemo svesno da menjamo status u kome smo, u zavisnosti od toga u kojoj smo situaciji i šta želimo da postignemo. Samo preuzimanje ovih ponašanja koje smo ovde opisali u ovom kratkom predavanju će nas povesti u statusu u kome želimo da budemo. Ja bih vas sada pozvao da primetite u kom ste vi statusu u situacijama koje su bitne u vašem životu i da li je to optimalni izbor za vas. Da sumiramo. Ljudi niskog statusa imaju brze pokrete, pomalo neartikulisane, kao da uvijek negde žure. Brzo pričaju, bez pauze, često pokušavaju u jednom dahu sve da izgovore. Glas im često bude piskan, to gube dah, to pričaju. Stav im je skupljen, zbog toga što pokušavaju da potroše što manje prostora oko sebe, zato što misle da ga ne zaslužuju. Štite svoje tri ranjiva dela, jer su im tako nekako blizu, ta tri ranjiva dela kako mogu da ih zaštite. Ako neko uđe u njihov prostor, osjećaju se nelagodno, osjećaju se ugroženo. Pogled im skakuće s mesta na mesto, defokusiran je. I burno reaguju na nebitne stimulanse. Ljudi visokog statusa, oni imaju smirene pokrete, glatke. Govor im je takođe smiren, bez žurbe, sa pauzama. Koriste prostor široko, lagodno ulaze u tuđi prostor. Lagodno im je kad neko uđe u njihov prostor, ne osjećaju se ugroženi. Slobodno izlažu svoje ranjive delove. Pogled im je fokusiran. Ako ih neko pogleda u oči, oni nastavljaju da gledaju u oči. I jako bitan moment, ne reaguju na nebitne stimulanse. Ja bih sad hteo vas da pitam, kako bi vaš život bio drugačiji dok ne reagujete na nebitne stimulanse? Zar ne? Hvala na pažnji, ovo je prvi u nizu kratkih video predavanja koje ćemo emitovati u narednom periodu. Moje ime je Zoran Drobnjak iz komunikacioninvestine.com. Do skorog viđenja.